A u Beogradu u toku je blokada autoputa kao novina u protestu Srbija protiv nasilja. Počela je oko 16 sati usporenom vožnjom i to iz dva pravca sa naplatne rampe u Šimanovcima i one u Bubanj potoku, a zatim je potpuno blokirana ta deonica autoputa između. Naše reporterke Jelena Kikić i Marija Čanković prate dešavanja na autoputu u Beogradu. Marija, ti si kod Sava centra. Tu je tačka spajanja ove dve kolone koje su krenule sa naplatnih rampi. Čuli smo od predstavnika opozicije da usput policija nije dozvoljavala građanima da se priključe svojim automobilima blokadi. Šta se sada dešava i ima li tu gde se ti nalaziš više automobila ili pešaka? Gorane, mi se nalazimo, kao što si i ti rekao, kod Sava centra gde su obe trake autoputa blokirane i nešto manje od pola sata deli nas do kraja ove blokade. Situacija je nepromenjena u odnosu na to kada smo stigli ovde negde oko 5:10, tada je najpre blokirana ova traka koja ide u pravcu od Novog Beograda ka starom delu grada, a nešto kasnije stigla je kolona automobila koja je dolazila iz pravca Bubanj potoka ovde ka Sava centru. Kada si me pitao da li ima više ljudi ili automobila, evo ostavljam ti sliku iza mene, pa možda da procenite to ipak sami. Ono što je evidentno jeste da je manji broj ljudi na ovoj blokadi u odnosu nego što je to bilo na protestima, ali smo čuli i od Nebojše Zelenovića da nije ni cilj bio ovde da se broje ljudi, već isključivo da se blokiraju ove trake. Da li je ova blokada konačno i uspela, to pitamo Miroslava Aleksića iz Narodne stranke. Prvo da vas pitam, gospodine Aleksiću, kako ste stigli, dolazili ste od Bubanj potoka i malo više smo vas čekali nego ovu drugu kolonu koja je dolazila iz pravca Šimanovaca. Kako ste stigli i da li je krajnji cilj, odnosno blokada, uspela? Pa ja mislim da je blokada potpuno uspela. Ona je počela danas u 16 časova, najpre protestnom vožnjom. Ja sam bio u koloni koja je išla od naplatne rampe u Vrčinu. Imali smo jedno kraće stajanje kod nove obilaznice koja je otvorena. Tu smo malo zastali, potom smo produžili, došli smo ovde. Sve je proteklo u najboljem redu, nije bilo nikakvih problema, nije bilo ni nervoze, ni bilo čega. Čak građani koji su bili u koloni su nas pozdravljali. Ja osjećam razumevanje kod ljudi zaista i svest da ovo što mi radimo jeste samo borba da se izborimo za Srbiju bez nasilja i da se borimo protiv vlasti koji ignoriše, evo, već puna dva meseca zahteve građana koji nedeljama protestuju i traže samo da se ispune elementarni uslovi da se iz zemlje Srbije eliminiše nasilje. I evo, privodimo kraju tu blokadu danas, evo, još jedno pola sata smo ovde ćemo biti i nastavljamo dalje. Sutra je veliki protest, ovo nije protest, ovo je bila blokada, a sutra će biti protest, okupljanje ispred Skupštine kao i svake nedelje u 6 časova. Odatle ćemo se uputiti prema zgradi Pinka, s obzirom da Pink jeste takođe jedan od zahteva i nacionalna frekvencija, ali svakako ukidanje realite koje promovišu nasilje i ta sama najava vlasnika Pinka da će da se krene sa novom zadrugom 7 zapravo pokazuje svu bahatost ove vlasti, koliko njih jednostavno baš izgleda briga za sve nas i mi moramo da im pokažemo da nećemo da ćutimo na to i da ćemo učiniti sve što je u našoj moći da svaki građanin ove zemlje i svako dete budu bezbedni. Recite mi još, gospodin Nebojša Zelenović mi je u prethodnom uključenju rekao da kada je dolazio iz pravca Šimanovaca do ovde, da je video policiju i da je policija branila ljudima, kako je rekao, da se uključe na autoput. Kako je to izgledalo iz suprotnog pravca i da li vi imate takva saznanja? To je tačno, ali ja isto moram da kažem da je policija zaista ozbiljno danas bila organizovana i da su našu kolonu propustili, nigde nije bilo problema bilo kakvih u smislu saobraćaja. E sada, oni nisu dozvoljavali da se uključuju ljudi iz grada kad je kolona prolazila, ali svako ko je bio u koloni mogao je da se isključi, tako da ja se zahvaljujem zaista organima saobraćajne policije pre svega koji su danas bili na usluzi građanima Srbije i nama koji se borimo i za njih i za njihovu decu. Hvala vam najlepše na ovom uključenju, gospodine Aleksiću. Čuli smo, dakle, kako nam je rekao Miroslav Aleksić iz Narodne stranke, blokada je uspela. Gorane, mi svakako ostajemo ovde kod Sava centra na autoputu tačno do 20 sati, pa ćemo se čuti sigurno još jednom, ako ne i više puta, pa vas izveštavamo do kraja o svemu. Hvala ti, Marija. Sad idemo kod Jelene Kikić. Jelena, ti si na Mostarskoj petlji. Blokada bi do 20 sati trebalo da bude gotova. Kako je sve proteklo do sada tu, šta si videla?
Dakle, ja sam bila sa ovom ekipom koja je došla, znači iz Praca Vrčina, odnosno Bubanj potoka, pa onda mogu i da posvedočim, pošto sam bila na kraju kolone, odnosno pokušala da je dočekam kako je to izgledalo. Izgledalo je jednostavno tako što svi koji su iz tog pravca pokušali da dođu do Beograda, osim ovi ljudi koji su bili u protestnoj koloni, su bili preusmeravani na obilaznicu, odnosno već u tom delu su isključivani, na, da tako kažem, iz daljeg puta po autoputu. Sledeća blokada i da se uđe i da se izađe sa autoputa jeste bila, odnosno da se izađe lako, ali da se siđe ne, jeste bila kod Konjarnika i evo sada slikovit prikaz kako to izgleda i kako se saobraćajna policija organizovala da i se izbegnu te neke velike gužve, da se prave tampon zone i da se totalno blokira ceo grad. Jednostavno stoje na autoputu i preusmeravaju saobraćaj ka gradu kako se ne bi pravila gužva u pravcu ka Novom Beogradu, sa druge strane Gazele, znači put je potpuno prazan i slobodno može da se kreće, odnosno ne može uopšte da se kreće ka Novom Beogradu automobilom sve dok blokada traje. Dakle, blokada možda jeste uspela, ali gužve u gradu, bar u ovom delu grada, još uvek nema. Hvala. Dakle, eto, videli smo kako to izgleda i sa ove druge strane Save. Jelena Kikić i Marija Čanković izveštavaju sa blokade autoputa u Beogradu.